Španija razmatra da uvede takozvani plaćeni menstrualni odmor koji bi podrazumevao 3 slobodna dana od početka ciklusa. Ako ovo bude odobreno, predstavljalo bi novi evropski standard koji bi se možda prelio i na druge evropske zemlje. Ne bi bilo prvi put jer je ovo postalo u Sovjetskom savezu. E sada, da li je ova ideja dobra i da li će se naići na odobravanje poslodavaca? Sa druge strane, kako se uopšte ponaša telo jedne žene pre i posle, ali i za vreme ciklusa? O tome razgovaramo ovog jutra sa profesorom doktorom Sinišom Stojićem, ginekologom, i Duškom Vukovićem iz Saveza samostalnih sindikata Srbije. Dobro jutro, hvala vam mnogo što ste naši gosti ovog jutra. Pitamo i vas, dragi gledalci, da li ste za uvođenje menstrualnog odmora? Na ekranu vidite brojeve telefona na koje možete poslati vaše odgovore, takođe i na jutro@prva.rs. Tako je, čućemo nešto kasnije anketu da vidimo šta žene misle o tome, ali pre nego što to čujemo, doktore Stojiću, šta vi kao stručnjak kažete na ovakav predlog koji bi mogao biti usvojen u Španiji? Znate, ja sam kao ginekolog u stvari advokat i predstavnik žena, moram da kažem, ja? I sve ono što je u interesu žena, apsolutno je i na neki način i moj prioritet. Ono što struka priznaje i ono što mi kao ginekolozi znamo jeste da je taj period menstruacije i predmenstrualnog sindroma jeste nešto što ženu značajno hendikepira, da tako kažem, i što možda bude problem u obavljanju svakodnevnih fizičkih aktivnosti i uopšte poslovnih aktivnosti. Da se radi o jednom stvarno značajnom problemu nije tajna. Jel? Doduše, nisam možda puno kvalifikovan da apsolutno kažem kako se to žena osjeća, ali iz aspekta struke mogu da vam kažem da je to čitav jedna promjena u jednom hormonalnom miljeu, da je to jedna igra, što bi rekli, staklenih perli, jedna vrlo, vrlo delikatna igra hormona koji određuju i ponašanje i na neki način određuju i način života žene. Ja? A šta se konkretno dešava ta prva 3 dana ciklusa koja bi eventualno žene u Španiji mogle dobiti slobodno? Šta se dešava? Znate kako? Dešava se ono što je ponekad vrlo, vrlo bolno i vrlo neprijatno. Menstruacije mogu da budu vrlo, vrlo bolne. Mislim da ne moram to da posebno naglašavam. Nažalost, iz svog direktnog okruženja, porodičnog okruženja, imam stvarno dokaze da period menstruacije može biti toliko bolan i toliko neprijatan da u sve moguće lekove i oralne lekove završavamo na infuzijama analgetika, totalno nesposobna ili nesposobni da obavljamo neke fizičke... Čak se nekad i svesti. Vrlo, vrlo dobro i gubitak svesti i tako dalje, ali bude vrlo, vrlo neprijatno i vrlo, vrlo bolno. Imamo li neke brojke, neki procenat? Koji procenat žena ima te jake bolne? Sad ću vam reći, pazite, kada postavimo pitanje koliki procenat žena ima bolne menstruacije. Znači vam reći da su analize pokazivale jedan veliki šarolikost, jednu podatak od, ne znam, 16% pa do nekih 90% i tako dalje. Činjenica jeste da onih težih formi sa ovakvim teškim bolovima ima značajno manje, negde oko 2-3%, ali znači tih bolnih menstruacija koje su dovoljne da čoveku, odnosno ženi, limitira sposobnost, radnu sposobnost, životnu sposobnost, životnu radost, ako hoćete, ima dosta. I tu sve statistike ukazuju da je to jedan vrlo, vrlo veliki raspon, ali da je to problem, činjenica jeste problem. U kojoj meri to društvo prepoznaje i u kojoj meri to sindikati prepoznaju i u kojoj meri će to biti materializovano kroz broj dana koje će žene dobiti, to je sad drugo pitanje. Ja sam ovdje da potvrdim i da kažem da je stvarno, da ima osnova za tako razmišljenje. Sad, da li će to biti predmet manipulacija, kao što se to kod nas vrlo često dešava, to je sad opet druga stvar. Ali ono što jeste bitno je, kažem, da ta igra hormona u ženskom organizmu ume da napravi vrlo, vrlo značajnih i vrlo velikih problema u svakodnevnom životu. I s te strane sam apsolutno na stanovištu da bi ženi trebalo izaći u susret. I ne samo kad je menstruacija u pitanju. Pazite, žene danas žive pod jednim velikim stresom. Ajde, možda to postoje prilike da se to kaže i malo kasnije, ali reći vam da taj stres kojima su žene izložene, ne samo kad je menstruacija u pitanju, posao, zaposlenje, ja sam imao pre neki dan prilike da razgovaram sa pacijentkinjom koja je neposredno nakon što je ostala trudna dobila otkaz.
Znači, naše žene su pod velikim stresom, planiranje porodice jeste pod velikim stresom i možda se treba fokusirati na čitav niz i splet aktivnosti koje treba da relaksiraju tu našu žensku populaciju, da mirnije žive i ne samo u periodu menstruacije, nego i u periodu planiranja porodice, planiranja potomstva i svega ostalo. Da, baš smo se bavili mi tom temom. Bila je i poverenica za zaštitu ravnopravnosti takođe na tu temu gošća naša. Gospodine Vukoviću, da li bi ovakva odluka, eto, kao što se planira da se usvoji u Španiji, moglo da se možda uvede i kod nas? I na kakve bi reakcije poslodavaca naišla? Predlog. Znajući kakva je većina poslodavaca, verovatno bi odbila, imajući u vidu jedan trend smanjenja prava ne samo žena zaposlenih, nego ukupno zaposlenih na period koliko mogu dana da imaju takozvanu naknadu uz zaradu, odsustvo uz naknadu zarade ili takozvano plaćeno odsustvo. Da vas podsjetim, mi smo do pre nekoliko godina ili do ovog najnovijeg zakona o radu imali pravo do 7 radnih dana u toku godine u zavisnosti od raznih situacija, događaja, pre svega sklapanja braka, porođaja supruge, eventualno bolesti člana užeg porodice. Sad smo to smanjili na 5 dana. Izuzetak je samo davanje oni koji daju krv i, nažalost, ukoliko vam premine neko od članova uže porodice, u tih 5 dana se ne računaju 2 dana za davanje krvi i 5 dana za taj period kada vam neko premine. Mislim da ovaj primjer u Španiji samo govori, kako bih rekao, o jednom stepenu verovatno i diskusije i humanizacije rada. A sad iz ugla poslodavaca... Mogu ja mislim, li to sebi da priušti realno? Ja sada govorim ovo sad iz ugla poslodavca, kad bih ja bio poslodavac, a sad sam sindikalac, ja bih želeo da moj svaki radnik bude zdrav, bude produktivan, da ne bude opterećen ni... kako bih rekao, medicinski, ni mentalno, ni organski, nečim što ne bi moglo da da potpunu njegovu produktivnost i da se prepusti poslu. Upravo ono što je doktor malo pre govorio, a to ako imate nekakve bolove, vi sigurno nećete moći pružiti taj maksimum. Mislim da u našem zakonu o radu imamo mali broj poslodavaca koji te stvari regulišu kolektivnim ugovorom i tu je zaista sada stvar na kreativnosti, ali pre svega na inicijativnosti sindikata, bez obzira da li su muškarci ili žene, da u nekim pregovorima sa poslodavcem to regulišu kolektivnim ugovorom i mimo onoga što zakon o radu kaže, ako se dve volje poje, onda bi, znači, mogao neki poslodavac zaista da uvaži ove, kako bih rekao, prirodne raznolikosti između muškaraca i žena. I apsolutno, evo moj apel da budemo prvi posle Španaca koji će u društvu, ali na nivou kompanije i institucija povesti diskusiju oko toga da li treba ženama dodatno u sve ove mogućnosti odobriti i koji dan plaćenog odsustva kada su u ovom menstrualnom ciklusu. Doktore Stojiću, vi ste malo čas spomenuli predmenstrualni sindrom, odnosno period pre menstruacije, na što se ovaj predlog ne odnosi, ali mi smo se juče šalili u redakciji da bi zapravo taj period trebalo da žena odsustvuje s posla, jer je to zapravo kritičan period. Ne mislim na bolove, već zbog hormona. Šta se to dešava pred menstruaciju sa hormonima žene? Da ne suširim priču u nekom stručnom pravcu, ali u svakom slučaju postoje dva osnovna hormona. Jedan je estrogen i progesteron, koji definišu praktično menstrualni ciklus. Jedan je sastavni deo prvog dela menstrualnog ciklusa, drugi je drugog dela menstrualnog ciklusa, dok za vreme tog prvog dela menstrualnog ciklusa gde dominira estrogena faza, žena se osjeća vrlo, vrlo lepo, vrlo raspoloženo, spremna na sve vrste radnih zadataka i bilo čega. U drugom delu menstrualnog ciklusa, kada kreće da dominira taj progesteron, znači ta igra estrogena progesterona, jedan pada, drugi raste i tako dalje, može da dovede do određenih problema. U svakom slučaju, progesteron je taj hormon koji je odgovoran za onu drugu nepoželjniju fazu. I on svoj vrhunac dostiže pred ciklus. On jeste i onda pada. To u stvari omogućava nastupanje menstruacije. Dakle, reč je o igri ta dva hormona, o njihovom međusobnom odnosu. Jedan raste, drugi pada. Često se ne dešava da oni
pravovremeno porastu, odnosno padnu, tako da tu postoji čitav niz određenih načina da se taj predmenstrualni sindrom lekovima reguliše, da on bude podnošljiviji ili da ga čak i nema, ali to sad u domenu medicine. Ja sam stvarno to ne bi želio. Pa ja sam sigurna da to sad zanima mnoge muškarce, da poture to svojim damama. Kako muškarca, profesore, hteo sam baš da vas pitam, izvini, Anđela, da li bismo mi muškarci mogli da podnesemo toliku promenu svih tih hormona i da ostanemo prisebni kao što to dame čine i da uspevaju i da rade i tokom ciklusa i pre i posle? Čisto sumnjam, apsolutno. Prisebne, to je diskutabilno. Dobro, sad neko kaže da je to relativna sada konstatacija. Čisto sumnjam, ono što ženski organizam možda podnese. Ja ću dati jedan vrlo jednostavan primjer. Žena može značajno više da podnese gubitak krvi i u toku porođaja, i u toku menstruacije, i u toku bilo kakvih hiruških stanja, mnogo više nego muškarac. Muškarac sa određenim gubitkom krvi koji je par stotina mililitara već ne funkcioniše kako treba. Žena može mnogo više i litru i pol da izgubi, a da ne gubi toliko prisebnosti. Toliko jačem polu. Toliko jačem polu. Moramo da menjamo tu sliku da smo jači polu. Apsolutno. Mislim da je vreme, ako to već nismo uradili. Da. Idemo da pogledamo sada i anketu šta su rekle dame, da vidimo na ovo pitanje kakav je njihov stav. Ovo su rezultati glasanja za sada. Da, evo, da je reklo 94%, ne 6%. A naša Milica je uradila anketu i pitala dame šta one misle, da li su za uvođenje tog menstrualnog odsustva od 3 dana. Zaista taj prvi dan trebalo da dobiju slobodan dan. Značilo bi mi, jer ja lično imam velikih problema kada su ti dani u pitanju. Ne možemo da funkcionišemo taj dan normalno. Mislim da bi trebalo. Kako divojka zavridi ne samo jedan dan, nego više dana u životu. Znači, ako nešto uradila, zaista nije popošteno ili ono korisno, naravno da se nagradi. Ne jedan više, zato što jedan dan ne traju bolovi, traje više dana. Tako da mislim da da, trebalo bi. Može i 3. Zbog čega? Imate li neki da nam obrazložite? Da odmori. Pa mislim da ne. Zbog čega? Pa zato što je to prirodna pojava. Ono, nismo hendikepirani zbog toga što eto, imamo ciklus mesečno. Jedino ako neko ima jako velike probleme, ali to su onda već pitanje bolovanja ili tako nešto. Eto, da, čuli smo šta kažu građani, ne samo dame, ima i više gospode, reći ću tako. I muškarci su također na strani žena. Da. Pa mislim da... Evo, ako mogu nešto da kažem, znači ova COVID period, nešto između plaćenog odsustva, dosta nas je radilo ukoliko je organizaciono moguće od kuće. Znači, možda bi mogli fleksibilno da razmišljamo i o takvom načinu da eventualno ne u onom punom kapacitetu od 8 sati, ali eventualno ako može u nekom trenutku od kuće. A zaista bi trebali da se uključimo u ovo, prvenstveno zbog humanizacije rada i prosto iz ovog stručnog ugla razumevanja raznolikosti i sigurno mogućnosti da u određenom periodu pružite ono što poslodavac od vas očekuje. Zaista, onda je tu taj spoj, kako bih rekao, kapitala i rada, ako vi ne možete svojim radom, energijom, znanjem, niste mogući da to odradite neki posao, onda je zaista bolje da se odmorite, relaksirate i onda u narednom periodu pružite punu produktivnost. Gospodine Vukoviću, da li zbog ovako nekih stvari su žene na neki način diskriminisane od strane poslodavaca? Odnosno, da li će poslodavac upravo zbog ovakvih stvari da prije na neko mesto da zaposli muškarca, a ne ženu? Jer je žena ta koja treba da ode i na menstrualno odsustvo. Apsolutno smo protiv bilo kakve diskriminacije. Znam da jeste vi, ali vas pitam. Ali upravo imamo sigurno praksu, ne teoriju, nego imamo praksu da dobar deo poslodavaca, evo i profesor je upravo i naveo neke od primjera kakve su žene diskriminisane. Ako kaže da je trudna, odmah dobije otkaz. To je znači jedna svest na nivou ovog društva koju reprodukuju neodgovorni poslodavci ili neodgovorni pojedinci. U tome se izgleda razlikujemo od ovih nekih drugih društava poput Španskog. Zaista je neprihvatljivo ako u situaciji smanjenja nataliteta, deklarativnog zalaganja za jednakošću polova, zaista dolazimo u te situacije. Ja bih uz nas, sindikate i vas, medije, zamolio da svake te primere
istaknemo i prosto da možda ne kupujemo ili ne idemo kod tih poslodavaca koji se tako ponašaju prema damama. Svakako trudimo da skrenemo pažnju na to, kao što sam rekao. Profesore, čuli smo i neke od sugrađana da su rekli da u redu je da dobiju slobodne dane u slučajima kada imaju jako velike bolove, tačnije mnogo jake bolove. Mi smo spominjali takođe da to može da se umanji lekovima ili slično, ali koliko uspevaju lekovi da smanje bolove kod žene? Lekovi delimično mogu da smanje bolove. Sve zavisno od, hajde da kažem, intenziteta bolova i intenziteta poremećaja. Nekad par lekova ume da suzbije bolove i da smanji tegobe koje su prisutne. Ponekad čak i infuzijono davanje analgetika ne može da pomogne, ide i sa gubitkom svesti, sa izuzetno jakim bolovima, tako da je vrlo individualno kad šta može da pomogne. Kažem, iz ličnog iskustva moje najbliže okoline znam da je to ponekad svakog meseca mukotrpan posao obezboliti taj period pred menstruacijom i menstruacijom, jer to stvarno do te mere lišava ženu radne sposobnosti i uopšte bilo kakve druge sposobnosti i veze za krevet u toku nekoliko dana. Ja bih samo htio da se nadovežem na gospodina Vukovića koji je rekao da treba maksimalno humanizovati odnos prema ženama. I tu se apsolutno slažem. Još jednom ću apostrofirati ono što je za mene apsolutno neprihvatljivo, da žena u toku trudnoće ili neposredno nakon porođaja dobije otkaz, bez obzira gde, kad, kako. Uopšte to je apsolutno mimo svih zakona i ja mislim da je to, da to može da potpada i pod krivični zakonik. Ja se bojim da je to treba prijaviti nadležnima. S druge strane, nije to sve. Molim vas, imate veliki broj parova. Mi danas u procesu vantelesne oplodnje, praktično kuće iz koje ja dolazim, se bavi vantelesnom oplodnjom. Imamo veliki broj parova, čak i parova sa 30-35 godina koji ulaze u taj proces vantelesne oplodnje. Znači da postoji jedan veliki korpus ljudi koji se danas bave potomstvom i koji pokušavaju da ostvare svoje potomstvo. I kojima je neophodna podrška okoline na sve. Mislim da i te parove i te žene koje ulaze u proces vantelesne oplodnje treba maksimalno relaksirati, maksimalno imati razumevanje za njihova odsustva, eventualno od posla ili bilo šta, jer proces vantelesne oplodnje nije jednostavna priča. Ona zahteva i vremensko angažovanje i ono što je mnogo bitnije i psihičku jednu stabilnost i jednu mirnoću koje u uslovima ovakvih radnih odnosa ona ne može dobiti. Ona je pod stalnom stresom, hoće li dobiti otkaz, hoće li neko to zameriti. Mislim da ako već težimo ka nekom humanom društvu, što je, znamo, poprilično veliki zadatak i, ajde, ne mogu da kažem utopija, ali nešto što bi stvarno imalo smisla za neki dalje naredni period, onda treba uzeti sve kritične situacije i kritične momente, ne samo menstruaciju, nego pod obavezno trudnoću, porođaj, period nakon porođaja i proces vantelesne oplodnje, kada je jedan od načina za ostvarenje porodice i brige o porodici na neki način. Tako da je to moja poruka da se sve u paketu uzme u razmatranje. Profesore, zvaćemo vas i na tu temu da pričamo. Hvala mnogo što ste bili naši gosti. Hvala vama na pozivu. Hvala lijepo.